Banka je tužila advokata koji je u ime građana podnosio tužbe protiv nje zbog stambenih kredita. Da li je to zastrašivanje kako više niko se ne bi usudio da neku banku izvede pred sud? Hoće li banke početi da tuže i građane? To su neke od pitanja za naše goste. Vladimir Vasić, generalni sekretar Udruženja Banaka Srbije i advokatica Marija Starčević. Dobro jutro, hvala vam što ste sa nama. Dobro jutro, hvala vama. Hvala što govorite za naš jutarnji program i hajde jedno pitanje za oboje na početku. Da li je ova tužba za strašivanje advokata kako više niko ne bi podnosio tužbe protiv banaka? Hajde dama. Ja smatram da jeste. Sigurno jeste. Znate kako? Mi već neko vreme govorimo o ovom problemu, a mislim da je sada kap prelila čašu i da će Advokatska komora Srbije učiniti sve da bi sačuvala pravnu sigurnost koja je narušena novim stavom Vrhovnog kasacionog suda i omogućila samostalno i nezavisno bavljenje advokaturom. Postupanje banaka predstavlja nastavak politike zastrašivanja i građana, a i advokata, i utiče na rad advokata i njihovo samostalno i nezavisno bavljenje advokatura. Tako da smatram da jeste u pitanju zastrašivanje. Šta vi kažete, gospodine Vasić? Ja mislim da nije. Pravo svakog građanina da pristupi sudu, da li će to učiniti ili neće, zavisi od njegovog interesa. Ovde je jedna banka tužila jednog advokata. Vidjet ćemo posle i zašto. Mislim da je jasno ovo jedan advokat koji ima 50% svih tužbi otprilike. 50% svih tužbi koje se tiču ove tematike. Znate, kada neko imate 11.000 advokata i kada imate jednog advokata koji na ovom predmetu ima 50% tužbi. Mi govorimo ovde od stotine hiljada. Sve je jasno. I ovde banka, očigledno, je smatrala da... Znači, od svih prijava taj jedan advokat radi pola. Tako je, jedan radi pola. I onda se mi svi pitamo, evo, tu je predstavnik advokata, imati 11.000 advokata. Mi smo lepo izračunali, 754 advokata se bavi ovom tematikom. 754, a samo jedan ima polovinu. Kako je došlo do toga? Kako je on došao do tih, mi smo svedoci bili i reklama, i na oglasa na televiziji, i radijima, i na banderama. Neko je zloupotrebio institut prava. I verovatno je ta banka koja je konkretno tužila, želi da vidi kako je čovjek došao do tih klijenata. Sad, kada je došlo do tužbe, javljaju se klijenti i bankama. Sad, oni hoće da dođu da, recimo, odreknu se tužbe. Ne znaju kojim je advokat. Sad ćemo i tome, ali ne smatrate, kao što je gospođa Starčević rekla, da je ovo zastrašivanje od strane banaka? Ne, zato što je slična tematika, odnosno neka grupa advokata je podnela advokatskoj komori, odnosno zbog povrede kodeksa poslovanja u januaru. Potpuno slična je tematika, odnosno ako ne ista. Ali vi mislite da se Advokatska komora Srbije i da se ostale advokatske komore u njenom sastavu ne bave tom tematikom? Pa ne znamo, evo, mi smo, banka je pokušala da... Kako je ovaj advokat mogao doći do toliko broja? Ja zaista ne znam, ja prvo nemam tu informaciju. Na koji način advokati dolaze? Ja zaista ne znam. Advokati dolaze tako što ja mogu da kažem za sebe i za svoje kolege, ima ih dosta koji se bave i ovom tematikom. Sigurno ste čuli? Ja nisam osobu iz reda advokata koja je... Ali ja ne poznajem, ja ne mogu da pričam. Tako što vama dođe klijent, interesuje se, da li vi to radite, naravno, mi moramo da zastupamo. Izvinjavam se, Marija, samo da vas prekinem. Znači, pošto ovaj kolega je vaš iz Kruševca, 100.000 ljudi je došlo u Kruševac, kod njega je kucnula na vrata. Ali ja to zaista ne znam, gospodine Vasiću. Pa ne, ja vas pitam. A zato je predmet ove tužbe... Ali ja ne znam, to ćemo vidjeti. Ali mi ćemo da vidjeti. Da li ste proverili javno dostupna informacija. Da vam kažem, uvek u žitu ima kukolja. Slažem se. Vi slažete da postoji jedan institut koji se zove javno dostupna informacija. Znači, vi možete pošaljete svakom sudu i da pitate, molim vas, recite mi koliko imate predmeta, ko su advokati i mi smo tu radili. Ova informacija nije napamet. Znači, to možete uraditi vi, mogu ja da uradim bilo ko. Ali da vam kažem, to ne menja moj stav po pitanju toga da je ova odredba ugovora nezakonita. Da, ali poljuljalo je pravni sistem, onda to znači da sutra bilo koji drugi može da napravi ovakav karambol u ekonomskoj i pravnoj sigurnosti Srbije. Organi, advokatske komore će sigurno reagovati. Ja se iskreno nadam da hoće. Na koji način? Šta može ako je tačno ovo da se ispostavi? Pa kako da vam kažem, ja ne mogu sada, ja sam jedan običan advokat, pravo da vam kažem. Ja nisam ni delegat u advokatskoj komori, niti sam na nekoj funkciji. Ja ne bih o tome možete da pitat. Kako se poruka šalje građanima sad ovom tužbom banke protiv advokata? Pa loš. Jako loš.
Znate, jer mi smo zaštitnici prava građana. A ne možete da pogrešite, ne možete da se ogrešite o pravo. A možete, ali jel vi ne grešite? Pa vi godinama grešite, gospodine Vasić. Vi godinama nama nećete da objasnite šta znači trošak obrade kredita. Ja imam ne samo fizička lica, nego privredna društva kojima se naplaćivali po desetine hiljada evra trošak obrada kredita. Da li će meni neko da objasni šta je to? Hoćete da nam objasnite? Ajde, objasnite. Više puta sam bio ovde kod vas. Ako uzimate kredit male vrednosti, mali je trošak. Ako uzimate veće vrednosti, veći je trošak. Koji je to trošak? Evo, ja sad vas pitam. Koji je to trošak? Pošto vi ste se uhvatili za jednog advokata. Evo, ja imam... Tarifnik broj 13 u advokatskoj tarifi, ali tako? Imate procenat od nečega. Zašto ja vama plaćam nagradu za predmet od milion, jedan iznos, za 3 miliona drugi iznos? To je, gospodine Vasiću... To je advokatska tarifa. Aha, to je advokatska tarifa. Naravno, naravno. U našim fakturama vi vidite... Samo da vas pitam, Marija. Vi ste mene upoznali sa tom. Ja sam pogledao tarifu. I došli ste kod mene po kredit. I šta vam ja radim? Ja vam pokažem tu strukturu troškova. Vi kažete, hvala vam, neću. Šta ste pokazali? Hvala vam, neću. Neću da uzmem. Uzimanje kredita je dobrovoljnost. Davanje kredita je dobrovoljnost. Vama se ne sviđa. Sedete na Koponiku, u jednom kafiću jedna cena kafe, u drugom druga. Duplo skupo. Ali cena kafe. Vi ćete pogledati i reći neću. A da li su banke prikazivali svoj kredit? U tom kafiću možda imate porcelansku šoljicu, možda imate žuti šećer, možda imate zaslađivač. A šta vi naplaćujete u tom trošku obrade kredita? Ajte mi, molim vas, objasnite šta je to. Ja vam lepo kažem. Šta može biti trošak obrade kredita? 70.000 evra, na primjer. 70.000 evra. 79.990. Samo šta je bitno danas u tržišnoj ekonomiji? Da li su banke transparentne? Koliko tako je. Morate kažete koliko je cena košta nečega. Ja dođem kod vas i mi pokažete tarifnik. Izvolite, tarifnik. Ako to uradim, to je to, je to. Ja vam to isto uradim u banci. Jel' tako? Dođete kod mene i vam kažem... Ne kažete. Nominalna kamatna stopa je toliko, menica je toliko, trošak obrade kredita je toliko, efektivna kamatna stopa je cena koštanja te usluge. To je ono što vi kažete, da li porcula nije. Efektivna cena koštanja je merilo cene koštanja te usluge. I to svi znamo, tu u Evropskoj uniji. Danas kad uđete u Evropskoj uniji, u bilo koju banku, vi ćete dobiti isti formular kao i kod nas, zato što postoji isti zakon. Zakon zaštite korisnika finansijskih usluga. I vi sad hoćete da nam kažete, Marija, mi živimo u tržišnoj ekonomiji. Ali ako je sve to sad pravno i nepravno, o zakonu obligacije... O tolike tužbe prema bankama. Upravo iz nerazumevanja pojedinih i ovaj sistem je... Kako pojedinih? Izvinite, gospodine Vasić, kojih pojedinih imamo desetine hiljada pravosnažnih izvršnih presuda? Dobro. I sad vi hoćete da kažete da ovo što mi sad pričamo ovde postoji negde, bilo gde u okruženju, u Evropskoj uniji, u svetu. Marija. Izađite na Google, pogledajte, mi svi to možemo pogledati. Trošak obrade kredita svuda mora da bude obrazložen. Ajde, pokažite. Da li su sada obrazlagale svojim klijentima i transparentno ukazivali u proteklim godinama? To znači, naravno da jeste, kad dobijete ponudu, u ponudi vam stoji, vrlo je bitno da vi i ja, kad uspostavljamo poslovni odnos, dobijemo informaciju koliko šta košta. Ali ponudu dobijate onog dana, izvinite sad što vas prekidam, ali ponudu ste otprilike davali svaki put onog dana kada je zaključen ugovor o kreditu. Kako kad imate 15 dana da se predomislite, molim vas, Marija. Zakon zaštite korisnika finansijskih usluga. Ali da vam kažem, ni ponuda vama suštinski ne pomaže. Kako ne pomaže? Ne pomaže vam zato što nešto što je ništavo, što je nezakonito, možete vi da potpišete, postoje neuke stranke. Ali ko kaže da je nezakonito? Nezakonito. Ako Evropski sud pravde kaže da je zakonito? To nije tačno. To vi pričate, da vam kažem ja nešto, vi pričate jednu priču mesecima, mi pričamo drugu priču mesecima. Dobro, ali vi ste... Najpametnije moguće je da se građanima vrati nezakonito oduzet novac. Da, vi jedno, oni drugo i onda dođe. Znači, ovde najviše... Ne možete vi da tvrdite to, znači, morate se pozovete na dokumente Evropske unije, na zakon koji kaže na šta banka ima pravo. A kako, vi sad izvukli ste jedan član? Samo na kamatu. Ne, a uzeli ste samo jedan član, 1066, ali ima 1065, ima 1066. A šta taj drugi član govori? Ako kaže, mogu da budu i drugi troškovi. Ali obrazloženi troškovi po prethodnom stavu iz 2018. godine Vrhovni kasacioni sud kaže jasno da banka ima pravo na troškove obrade kredita, ali ako su oni obrazloženi jasni, šta kaže tako? Ne kaže obrazloženi obrada kredita. Kaže ukoliko je klijent upoznat sa istim. Kako da ne? I upoznati se istim. Ajde nam kažite ovako najjednostavnije, šta je obrada kredita? Je li to da neko nešto unese u kompjuter i da se to tamo... Vidite, dobijanje novca, prošli put sam bio ovde u misiji, rekao sam, to nije da vam neko dođete vi da uzmete kredit i izvučem vam ja novac iz fioke dam.
postoji čitav niz procesa. Što je manji iznos, manji je rizik. Što je veća aktivnost, stotine hiljada, treba da kome date stotine hiljada. To je desetine ljudi koji su uključeni u taj postupak. I sad to je taj trošak koji postoji. Pravo banke je taj trošak pokaže i da kaže, odnosno i obaveza. Jer banka angažuje ljude za to. Angažuje ljude, angažuje softver, angažuje procenu rizika, upravljanje novcem. Da li ima dovoljno tog novca koja nam može da plasira? Kako izgledaju depoziti, kako izgleda plasman? Ko vraća, ko ne vraća? To je jedan složen sistem, kompleksan sistem. Treba li sada građani koji su tužili banke da se plaše kontratužbe? Ne, ovo nije uporeno, sam siguran, kao klijentima. Mi smo ruku pomerenja pružili ka klijentima. Naša dva saopštenja iz 20. septembra ove godine, 29. septembra, gde smo pozvali, molim vas, ukoliko se odreknete vaše tužbe, mi svako snosi svoje troškove, mi nećemo tražiti nikakvu nadoknadu. I taj naš apel deluje u onoj meri u kojoj su klijenti svesni kom advokatu su dali svoju autorizaciju, odnosno pravo da ga on zastupa. A imamo sad problem. Dakle, već su se klijenti neki odrekli tužbe. Nekoliko hiljada klijenata se odreklo svoje tužbe. To je posledice, ja verujem, razumevanje sve ove celokupne situacije, ali sad je najveći problem upravo kod ovih koji imaju ceo kolač, koji su otkupljivali potraživanja. Ali nije tačno da vam kažem, moj nijedan klijent se nije odrekao tužbe, a ja nemam toliko veliki kolač. Ali daj, evo vam, ja imam statistiku. Znate, ja sad predstavljam Udruženje banaka Srbije, imam informaciju o svih banaka. Mi skupljamo na dnevnom nivou, na sedmičnom nivou. Šta kaže vaša praksa? Moram da vam kažem da to postoji. Ali sad je ovde problem kod ovih advokata koji su otkupljivali potraživanja i sad klijenti ne znaju kome da se jave. Ali tim će se baviti organi advokatske komore. Tim ne treba da se bavite. Očigledno i sud, pošto ova banka je procenila da... To ćemo sve da vidimo. Tako je, vidimo šta je upotrebno institut prava. Da li je Vrhovnog kasacionog suda naterala mnoge stav da odustanu? Kako da vam kažem, od mojih klijenata i klijenata mojih kolega sa kojima ja sarađujem, ne. Klijenti, to jest građani, shvataju da je novi stav uveo pravnu nesigurnost u našu državu i daju nam podršku. I mislite da je to ispravna odluka? Ja mislim da je to ispravna odluka. Zato što ne možemo menjati stav. Znate, nije problem stav kao stav ako je on bio takav i 2018. nego je problem što se on posle 3 godine promenio. To nije dopuna. On se nije promenio, on je samo dopunjen i tako piše u obrazloženju. Imali ste priliku da čujete i sudije koji su učestvovali u tome. Znači, to nije promena stava, to je dopuna stava. Ja, u svo poštovanje prema vama, vi se vodite principima ekonomije i kod vas postoji ono pravilo da u ekonomiji nema besplatnog ručka, ali tako? Ne, ekonomija i pravo idu zajedno. Pravna sigurnost i ekonomska stabilnost idu ruku pod ruku. I to znate i vi i ja. Ne možemo mi da ugrožavamo pravnu sigurnost zbog toga što ste vi nešto nezakonito naplaćivali godinama. To sud mora da kaže. Jedan advokat. Reći će sud. Sud je govorio. Oko 100.000 tužbi. Preko, molim vas. Znači, vi branite sad ovog čoveka. Ja ne branim tog čoveka. Ja to prvi put sada čujem. Pa ogradite se. Ja zato kažem. Čestiti advokati. 11.000 advokata. 754. Vi ste među ovih 754 se bavio ovom tematiku. To u redu. Svako ima pravo da dođe, kuca na vrata, da izabere svog advokata. Ali advokat nema pravo da pravi biznis od ovoga. A ovde je zloupotrebljena institucija prava i pravne sigurnosti i svi to treba da platimo. Jer se to navodi u tužbi koja je pokrenuta protiv advokata. Nisam čitao do detalja tužbu, ali sam bacio... A da li možemo da očekujemo da će sada banke, pa nećemo reći masovno, da će i druge banke početi da isto rade? Ne znam, to moramo pitamo banke. Ja mislim da nema... Kao što ne možemo biti sigurni da će se odreći svojih troškova. Ali smo mi jasno rekli svojim klijentima, odrecite se, nećete snositi troškove. A to što ste vi rekli, banaka Srbije je zvanično saopštenje, znači 24-5 banaka. Šta ćemo onda da radimo? Marija, da li ovaj advokat protiv kog je banka podnela tužbu, da li on diskredituje i sve advokate, sve vas advokate koji se bavite ovim i samim tim baca senku sad na ovo što govorite? Pa znate što ja mislim da ne diskredituje. Ja smatram i dalje i vidim i osjećam da građani imaju poverenje u advokate. Znate, ako neko smatra da će advokaturu urušiti na ovaj način, grdno se vara. Jer smo mi ti koji smo poslednji stub odbrane građana. Znate, vi mislite, da vam kažem... Ko urušava advokat? Mislim, ja sam sad rekao, pravna sigurnost i ekonomska stabilnost, ruku pod ruku. Ja još jednom pozdravljam čestite advokate.
koji razumeju ovu situaciju, koji nisu učestvovali, znači 754 advokata. Ajde, gospodine Vasiću, da rešimo mi tu situaciju. Advokata, ja verujem da bi se mnogi advokati... 11.000 nisu se bavili ovom tematikom. Mnogi advokati bi se odrekli troškova postupka sigurno zarad toga da se građanima vrati novac koji nezakonito uzeti. Oni ne traže ništa. Ponovite to još jednom. Nisam čuo, ovo je prvi put da jedan advokat u emisiji s kojom, da ja gostujem evo, često ja kažem, to izgovor. Ja ću se odreći. Ja ću se odreći. Pa evo sad, neko klijent odustane od tužbe i vi ćete se odreći vaših troškova. Ne, mislim a znate da će šta se sad dešava? To sam malo pre rekao. Znači sad ovaj klijent koji se javio nama povodom ove tužbe, njemu advokat traži da bi odrekao se tužbu. Došao je čovjek, kaže, hoće se odrekao. Našao je komu je advokat, onako, jedan, drugi, treći, da vidi gde je njegov predmet završio i naravno da je došao kod ovog Miskrušica. I znate šta mu je tražio? 120 ili 150 hiljada, sad ne sećam se cifre, da se odrekne. I evo sad se nateže. I klijent je sad spreman da dođe u sud i da kaže čekajte, ali ja hoću... A kako komentarišete ovakve primere? Pa znate što ja ne mogu da pričam o nečemu... A svesni smo dosta ljudi, evo i nama su se gledalci javljali da ih je dosta advokata zvalo na telefon. Imaju li advokati, advokatske kancelarije pravo da zovu nekom na telefon, da ga pitaju? Ne, mi nemamo pravo. Da li imaju neki kredit i da nude uslugu? Advokati, čekajte, da li uopšte hoće pravo da se reklamiraju na bilo koji način? Evo ja ću doneti ovu statistiku javno dostupne informacije, pa možemo zajedno da protumačimo, da pogledamo. Ne, uzet ćemo samo top 5 advokata koji su napravili biznis od ovoga. Ali da vam kažem, možda je neko uspešan u tome što radi. Kako jeste, da vam znate, kažem? Kako izgleda, neko se usko specijalizuje za to. Da li je moguće da ima toliko tužbi ako se znači ono navode? To bi značilo 300 autobusa koji idu ka Kruševcu ili Gvegoš. Ali vi opet umanjujete značaj advokature. To bi, znate, kakav je to biznis? Niste vi ti koji treba da se bavite. Osetili bi ugostitelji, osetili bi hotelijeri. Svi bi osetili u tom Kruševcu taj priliv 100.000 ljudi. A da li je moguće sada da se to i telefonski i elektronski realizuje? Advokati su ti koji su zaštitnici prava građana. Mi smo ti, ja sam ta koja dođem do, vidite, ljudi kod vas... I dođete do klijenta ili klijent do vas? Ja sam ta koja, naravno da dođe kod mene klijent, naravno. Ali hoću da, naravno da dođe kod mene. Znači vi ne koristite ovaj institut da pozovete telefonom, da neko udruženje vam dovede klijenta i tako dalje. Apsolutno ne, ja svakog svog klijenta poznajem. To je znači ispadate u četvrti advokat. Ja svakog, ali kako da vam kažem, ja ne mogu da kažem da i drugi advokati nisu takvi. Ja pravo da vam kažem, prvi put čujem sada za ovaj slučaj, ne znam, prvi ali prvi put. Gospođa Starčević, takođe se banke žale na to da se za jedan kredit podnosi i po nekoliko tužbi. Znači, za jednu temu, hajde da se izrazim laički, i da se podnese više tužbi. Pa da li je to nelegitimno? Pa nije to nelegitimno. Moguće. To je legitimno ukoliko je osnovica pravo i pravda, a ukoliko je biznis, onda je to. Evo, pa da li, nemojte to. Vi, sa, znači, vi sada hoćete uzmite, da kažete, evo, a, pa kažem, vi ste biznismeni. Tužba 65 dinara. Vi ste biznismeni. Tužba 65, a vi niste. Tužba 65 dinara. Nismo, sastav tužbe 9.000 dinara. Ročište 10.500. 65 dana. Znate koliko među ovih 200.000 tužbi ima manje vrednosti od 2.000 dinara? A koliko ste vi godina koristili novac građana? Koliko? Znači, ne samo da vam kažem ja nešto, izvinite sa što vas prekidam, ali vi stalno govorite o brojkama koje su vezane za advokat. Brojke govore, naravno, interes. Ajte vi nama, pošto se bavite statistikom, mene interesuje. To mi jutros baš palo na pamet. Da izvučemo mi statistiku koliko je ugovora, koliko je kredita pušteno u tečaj. I koliko je troškova obrade kredita naplaćeno građanima Republike Srbije i privrednim društvima. Pazite, ja vam ponavljam, pa problem je zato što ste nezakonito uzeli novac građanima. To mora sud da kaže da je nezakonito, da ne vi. Sud je rekao desetine hiljada pravnosnažnih izvršnih presuda govore. Banka ima pravo da naplati troškove, naknade, i banka ne mora da obrazlaže troškove. Vrhovni kasacioni sud, stav iz septembra, 16. septembra 2020. Ja bih se ponovo vratila na ovaj slučaj advokata protiv kog je podneta tužba. Da vas pitam, gospodine Vasiću, zašto bi građani marili za to koliko advokat zarađuje od tužbe? I da li je njima uopšte to treba da bude bitno ili im je važno samo da oni... Vidite, ako vam neko kaže besplatno tuži banku, malo pre koleginica Marija rekla, da li postoji nešto besplatno? Znači, tim ljudima morate kažete, evo sad se vidi da nije besplatno. Jer ovaj advokat traži svoje pare. On to naplaćuje od klijenata. On to naplaćuje od klijenata. Ali ja ne znam zašto ste se vi uhvatili jednog advokata. Zato što klijent dobije 4% od kolača, a 96% dobije neko drugi. E, zato sam se uhvatio. Zato klijenti ne osjećaju. Ako vi ovo klijenta nađete i kažete, ubedite ga, tuži banku za 65 dinara. 65 dinara.
Kakav taj klijent? On ne osjeća 65 dinara. On ne osjeća 2-3 hiljade dinara. Koja je to granica gde vi osjećate? On treba za 65 dinara. Pa vama i za 2 dinara izvršitelji blokiraju račun. A vama ne rade to, je li tako? A vi u prvostepenim presudama ne dođete da uzmete novac odmah, pa eto, da iskoriste priliku da se nešto uredi. Nema tu prilike, nema tu prilike. Postoje sporovi manje vrednosti, vi imate pravo da naplatite nešto što nije izvršeno. Kupovina predmeta od sumnjivih udruženja, to je u redu. Tužbe 65 dinara i tako ih ima desetine hiljada. Ali tim će se baviti organi Advokatske komore Srbije, a ne vi. Niste vi nadležni da se bavite tim. Znači, nemojte da blatite advokaturu kao profesiju. To je sramota. Ja cenim, ja još jednom, Marija, samo da vam kažem. Ja bez advokata ne mogu da funkcionišem 20 godina. Nemojte to da radite. Znači, mi ovde govorimo o pravnoj sigurnosti i ekonomskoj sigurnosti. Ali koja je narušena novim stavom Vrhovnog kasacionog suda? Pojedinim interesnim grupama zato što žele da zarade ogroman novac. Da li su banke bilo šta promenile u svojoj praksi nakon što su počele da pristižu tužbe od strane advokata i građana? Da li su banke... Zašto bi banke menjale praksu? Poslovna praksa i tržišna ekonomija je tu. Mi danas imamo... Zato što im pristižu tužbe sa svih strana. Vidite, pristižu tužbe, da li je neko rekao da je to zabranjeno i da je doneo zakon i kaže ne možete. Nije. Evo, gospođa Stančić priča o pravosudnim presudama. Imamo odluku o jedinstvenom načinu obračuna efektivne kamatne stope iz 2005. godine. Imamo zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga koji je u potpunosti isti kao u Evropskoj uniji. I zato vam kažem, idite, uđite u bilo koju filijalu u Evropskoj uniji. Šta ćete dobiti? Dobit ćete ponudu. Ma to nije tačno. I u ponudu imate gore nominalna, efektivna. To nije tačno. Banka ima pravo da naplati kamatu i to je to. Trošak obrade kredita mora bude obrazložen. Ali sud to treba da kaže. Ja znam šta vi želite. Sud je rekao. Vi jedno želite. Sud nije tako rekao. A vi se na krilima tog stava novog Vrhovnog kasacionog suda ponašate kao... Je li bilo presuda u korist građana i advokata nakon tog stava objavljeno? Bilo je. Naravno da je bilo. To su prvostepene presude. Prvostepene presude. Da li se unapred zna da će možda nakon ovog stava, eto prvo vas da pitamo, da li se unapred zna da presude za tužbe koje su još u toku, da su izvesne u korist banaka ili vaš stav, da li niste da rekao? Ne bih ja rekao izvesnost. Znači, tu je sud da presudi na bazi činjenica. Ja uvek kažem još jednom, potpuno poverenje u sud. I potpuno poverenje u čestite advokate. Potpuno. Ja volim to. Mislim, za ekonomiju to je jako bitno. Za sve nas je bitno. Mi danas, vidite sad koliko vremena i energije trošimo. Znate koliko drugih tema ima lepih koje nas, građane, treba da učine boljim, srećnim, zadovoljnim. Imate sad temu ekologije. Kako banke finansiraju ekologiju, imamo digitalnu transformaciju, šta to znači, kako možemo ekonomiju da pomerimo. Naravno, ali sad kad vidimo, sad imate jednu temu gde smo mi okupirani sa 90% da bi objasnili nešto što je svuda u svetu normalno. Nije to nije normalno, prestanite da, kada ćete prestati da naplaćujete trošak obrade kredita? Kada bude zakonom zabranjen. Tržišna ekonomija nije. Prestanite da naplaćujete trošak obrade kredita. Kada budete vi procentualno... Ne, nego vi povećavate stepen. Ne, kada mi budete rekli u tarifi naknade 13... Zašto vi ulazite u advokatsku tarifu? Pa zašto vi ulazite u tarifu u banki, koja je zvanična? Uđete na sajt, imate tarifu. Uđete na Narodnu banku Srbije sajt. Koji je to trošak? Koji je to trošak? Da li ste vi morali da zaposlite... Da li vi obrazložite vaš trošak? Naravno da obrazložim. Svaki naš trošak obrazložuje. Lepo sam rekao, nećemo se ponavljati. Vi ovih 10.500 sigurno obrazložite. Bavit ćemo se ovom temom svakako. Još hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vam.